ja sam jednom prilikom dao, dao jednu užasno bezobraznu definiciju moći. Mm-hmm. Rekao sam, kad sabereš svoju stvarnu, privatnu, polnu moć, dobra, i svoju medijsku moć, mm-hmm, dobiješ na kraju jednu konstantu. Mm-hmm. Dosta ti je velika, izvini. Konstanta, pa zato što je dodata medijska moć. Pa naravno, šalim se. I? Pa kažem ti, znači, što si kao polno moćniji, tu imaš manju potrebu da imaš neku medijsku moć. Tačno. Nešto, neku sad kao ti sad neki, uh-huh, evo gledam, neš, gledam te svetske pjevače, vrlo popularne i tako dalje. Pa je najnevjerovatnije to što ti, u stvari, što su polno sumnjivi, to im u spotovima više ima tih žena, da, i da, tako. Znači, 300 žena, 700 žena, 1800 da, žena. Da, da se vide. Jer džaba da bilo što jebo radiš... Jebo te, meni bilo uvijek žao da dam 50 eura, jebo te, nekoj tamo za da mi se... Za par goli grudi. Da mi se keči po spotu, jebo te, kao, ajde, pali, jebo te.